Ono što je u Škotskoj uobičajeno, u Švedskoj je iznenadilo putnike železnice u Stokholmu. Naime, mašinovođe i kondukteri, muškarci, rade u suknjama. Suknje, kažu, nose u znak protesta, jer im železnička kompanija ne dozvoljava da tokom letnjih vrućina, umesto uobičajene uniforme, nose šorceve. Kompanija saopštava da je propis o nošenju uniforme u skladu sa željom da osoblje izgleda fino i dolično, ali da protiv muškaraca u suknjama ne može ništa, jer bi to bila diskriminacija.